Dobar dan ljudi, dobro što nas novi video. Danas sam želeo, pre nego da počne glavna stvar, da vam kažem da nećete mi čuti kada budem pravio kompjuter iz razloga što mi je video dobar, ali audio je potpuno poblesavio, dakle čućete me čak i ovako možete da me čujete sa distorzijom. Iz nekog razloga je ovaj mikrofon koji trenutno sad koristim, kada sam ga uključio u moj laptop, snimao prejako. Iz nekog razloga, stvarno ne znam zašto. I zbog toga pravim ovaj video pre videa, da vam to kažem. Tako da uživajte u ovom timelapsu i vidimo se na kraju videa.
I to je bilo to, ljudi, da vam se dopao ovo timelapse, dovoljno da ostavite like, komentarište dole šta želite sljedeće i subscribe-ujete naravno. To je bilo to od mene, a mi se vidimo i u sljedećem videu. Ćao!